Reč ima Đorđe Vukadinović. Zahvaljujem. Lako je biti tolerantan sa mišljenjima i prema mišljenjima sa kojima se slažemo. Treba biti, imati sluha i strpljenja i živaca i stomaka da saslušamo i mišljenja koja nam se ne dopadaju. Tome između ostalog služi ili treba služi i rasprave u parlamentu kao i u medijima. Tih rasprava kod nas nema dovoljno i mislim da to nije dobro. Ni za koga nije dobro. Sad, društvo nije dobro, a na kraju ni za vlast, ni za opoziciju. Ja nisam imao dileme da li prisustovati ili ne prisustovati u ovoj sednici. Suviše je važna tema. Sam sam 10-tak puta potpisivao zahteve za tu sednicu, usmeno pozivao na tu tačku dnevnog reda, kritikovao rukovodstvo Skupštine što tu tačku ne stavlja na dnevni red i zaista, kažem, sviđalo mi se ili ne, nisam imao dilemu, niti je mogao imati. Ali, ne želeći da pravdam bilo koga, jer svako odlučuje za sebe, moram da skrenem pažnju da atmosfera u ovoj Skupštini nije dobra i da, to, kako bih rekao, možda neke ljude odbija da u njoj prisustuju. Kažem, svako snosi političke posledice za svoje poteze, ali mislim da treba da nam bude cilj zajednički da što više, ne slažući se, i vidjet će se iz ovo danas da se daleko od toga da se slažemo po ovom pitanju, niti ja, niti većina ovde u Skupštini, niti vi, odnosno ja sa vama i vi sa mnom, gospodine Vučiću, ali ovo treba da bude nešto što se podrazumeva, jer ako se ne razgovara, makar i oštrije, makar i kritičnije, onda nam ostaju samo motke i onda nam ostaju samo ružne scene koje nikome ne mogu dobra doneti, a svakako ne državi Srbiju u cilini. I to kažem bez obzira ko je tu nevini ili krivi. Ali nije dobro da se rasprave u Skupštini pretvaraju u nekog toplog zeca za odsutne lidere opozicije ili neke lidere opozicijnih stranaka koji se figuriraju 20, 30, 40, 50 puta dnevno budu pomenuta neka imena. Imam ovde i statistiku, ali da ne gubimo na to vreme. Ovo je dakle bio neka vrsta pledoajea, naravno da vi formalno za to ne odgovarate, ali mislim da jedan deo vaših poslanika prosto misli da time čini vama uslugu kada stvara ili da to vama prija kada ovde se stvara nepodnošljiva atmosfera kada je reč o tretmanu opozicije. O tome šta opozicija čini, to takođe može da se raspravlja. Elem, meni su neki prijatelji kada su čuli da idem, rekli ponesi pa mu pokaži ili mu predaj Ustav, predaj mu Miroslavljevo evanđelje ili makar one natpise koje smo imali ovde i ponekada stavljali, to je legitimno, kao što profesor Ševarić drži ovde na svom laptopu ovaj natpis protiv GMO hrane, da se stavi kao neka vrsta light motiva, briselski sporazum je izdaja, briselski sporazum je katastrofa i rezolucija 1244. Ja to ne radim, to nije moj stil, ali zamislite da stoji, znači da to jeste light motiv ovog mog izlaganja i prosto molim i kada budete odgovarali, reagovali, da se na to fokusiramo, znači briselski sporazum, rezolucija 1244. Možda, to je sigurno se oko toga ne slažemo, ne samo većina i manjina. Ja se plašim, to se osnovno i pokazalo, da razlike po ovim pitanjima, po kosovskom pitanju, i naravno onda i konkretno prema briselskom sporazumu i, i aktuelnoj politici koja se vodi prema Kosovu i Metohiji, to nije to crno-belo, niti je tu pozicija, niti opozicija monoletna. S tim što se razlike unutar pozicije manje vide, iako ko je pažljivo slušao, možda i mogu naslutiti neke nijanse u intonaciji kod gospodina Milićevića, mog imenjaka, i kod gospodina Mijatovića, nije to, dakle, ni tu baš potpuno homogeno. Kada reći o opoziciji, i ovde prisutno, i onoj neprisutno, i potpuno je jasno da se ja i kolega Stevanović, mislim, iz SMS-a, ne slažemo skoro ni oko čega, kada je reč o pristupu kosovskom problemu. Dakle, nije to jasno da pozicija ima jedan stav, opozicija drugi. Postoje razne nedumice unutar jednih i drugih redova i treba da ih raščišćavamo u otvorenom dijalogu, sučavajući se, raspravljajući se, pokazujući ko gde greši. Dakle, gospodin Stevanović po meni, iako je on sa ove strane sale, po meni greši u svemu, ali vi ste bili vrlo zadovoljni njegovim izlaganjem i to se vidi, to niste ni krili. To je u redu, kao što sam ja ponekad zadovoljan po nekim izlaganjem sa druge strane. Ali, ono što je sporno,
postoje, što vi smatrate, i to ste pohvalili i u izveštaju ovom Kancelarije za Kosovo i Metohiju, je puno truda uloženo da se obrazloži i opravda Briselski sporazum, a ja mislim, upravo ono što ne piše, ali kao da piše na, ovde kod mene na mestu, Briselski sporazum je greška, evo da kažemo blaže, i katastrofa, a verovatno i gotovo sigurno i neustavni akt. Mnogo je, kao što rekoh, truda uloženo da se pokaže u stvari drugačije. Ali ja bih rekao da upravo u svetlu ovih događaja zabrinjavajućih od jutros, o kojima ste govorili i kojima smo svi prisustvovali, da upravo ti događaji potvrđuju, gospodine Vučiću, grešku koju smo napravili ili koju država ili koju ste napravili sa Briselskim sporazumom. Budimo realni, do 2013. godine, do tog sporazuma, ne mislim da je samo do njega, nije ROSU mogao tako da vršlja po severu Kosova i Metohije. Sviđa vam se to ili ne, to moram da kažem. Vi ste mnogo u svom izlaganju, a kolege iz vladajuće koalicije još i više, potrošili vremena da žigošete i optužite prethodnike za ono što se dešava i za probleme na Kosovo i Metohiju. I ukazivali ste na njihove greške, propuste, nekada s razlogom, ja mislim malo nekada i preterano. To je siguran sam nekada i preterano. Ali, da ste u potpunosti u pravu, sve da ste, dakle, sasvim u pravu kada je reč o greškama prethodnika, ja mislim da će biti prilike da o tome progovorimo nešto, jasno da je za sve ti prethodnici pominjani Milošević, Koštunica, Tadić, evo da pomenem, to su tri neke glavne, Đinđić u međuvremenu, pravljene su greške razne. Ali sve to vreme, ROSU, kosovski specijalci, nije mogao preko Ibra, gospodine Vučiću, i vi to znate. Kad su pokušali 2011. godine, vratili su se navrat na nos helikopteri KFOR-a, mislim Hrvatskog su ispašavali i vraćali sa Jarina. Dakle, u sve greške i propuste prethodnih vlasti, a bilo ih je, ne sporim, govorim samo o kosovskoj policiji, ne govorim o ovim drugim aspektima, oni su nešto čuvali. Uspeli su da sačuvaju, naravno, pred svega uz podršku tog naroda dole, da sačuvaju pozicije države Srbije i neformalno i formalno na severu, odnosno u tim opštinama na severu Kosova. Sada tamo, gospodine Vučiću, vršljaju, ali da vršljaju kosovski specijalci kad im se prohte. I vi onda možete samo da širite ruke, da lamentirate i da eventualno pozivate kolege, odnosno prijatelje iz međunarodne zajednice koji vam kažu, pa to je legitimna akcija policijskih snaga, oni se bore protiv kriminala. Dakle, ako ste imali neku dilemu, ako je bilo neke dileme u prirodi Briselskog sporazuma i posledicama i po državu Srbiju i po ustavni poredak države Srbije i po građana severu Kosova i Metohije, mislim u tom svetlu, u svetlu ovih posljednjih događaja toga nema. Dakle, pre Briselskog sporazuma nisu mogli na sever, nisu smeli na sever, a sada smeju kada im se prohte. Ja se nadam da vi imate neko, i siguran sam, pardon, da vi imate neko objašnjenje. Ja se nadam da postoji neki plan, ali sada iz ovoga što se dešava, ja taj plan uz najbolju volju ne mogu da vidim i samo vidim da smo nemoćni, kao što neki način proizilazi iz svega onoga što ste vi govorili ovde, a i što gledamo svakog dana da se dešava. Da ne govorimo o tome da ste na neki način, vi jeste najavili to i rekli svaku čast se može očekivati itd., ali ste rekli jednu rečenicu, ne mislim ja da je to sada bio kidač, daleko od toga, ali ste možda neoprezno, želite da pohvalite te ljude, rekli juče, sinoć ovde, kažete, ti ljudi u kosovskim, Srbi u kosovskim institucijama su lojalni nama i ukoliko bismo mi tražili, tu negde tri tačke, tu se negde rečenica ili misao prekida. Kao da su hteli da provere tu lojalnost, odnosno kao da su vas čuli i kao da su otprilike sumnjajući da ste vi u pravu u toj stvari, odnosno da su ti Srbi koji rade u tim prištinskim institucijama su krenuli da ih hapse. Iskreno, ja bih voleo ako ih već hapse, da ih hapse zbog toga, a ne zbog toga što kažu da ih hapse zbog kriminala, šverca i tako dalje. Ali svejedno, mi smo kao država nemoćni, a nismo bili toliko nemoćni u sve poraze, neuspehe i propuste od 1999. 2004. 2008. pa nadalje.
Dakle, to je ključno. Vi ste naveli neke loše i nepovoljne demografske podatke, koji su naravno mogu da budu tačni, ali demografske projekcije, to svi znamo, su uvek nepouzdane. Pričalo se, krajem 80-ih godina se pričalo kako će Albanaca na Kosovu biti 3 miliona do kraja, do početka 21. veka. Pa ih nije bilo. Jeste, Srbija se prazni, ali i teritorija Kosova i Metohije se prazni. I Albanci takođe odlaze, i to masovno odlaze. Kolega Mijatović je pomenuo 1.700.000 država, Srbija nije u interesu da drži jednu nefunkcionalnu celinu od 1.700.000 Albanaca. Ja mislim da to nije tako, dvostruko nije tako. Niti ih ima 1.700.000. Pogledajte rezultate o izborima, izlaznost, glasanje na izborima na Kosovo i Metohiji, ne računajući Srbe i manjine, tu se radi ipak o stotinama hiljada. Jedan argument se često poteže ovde i kolega Jovanović ga rado navodi, a i neke druge kolege, evo, iz opozicije i sa ove naše strane, koji su bliski, čini mi se, onome što vi govorite, ali to neće da kažu ili bar ne tako jasno. Dakle, šta će nama Kosovo, zamislite sad 2 miliona Albanaca dođe glasa na izborima, to se čulo čak i pod ovim svodom, nekada, ne sada, juče, ali povremeno, šta bi mi sa 2 miliona Albanaca, oni bi postavili premijera, vladu i tako dalje, vodili glavnu reč u Skupštini. Znači, nema ih naravno približno toliko, nema ih ni upola toliko. Kad pogledate procena glasanja, svi Albanci sa Kosova glasaju na srpskim izborima, recimo republičkim budućim parlamentarnim izborima, svi, da svi glasaju za jednu listu. To bi bilo negde oko 16%, ja sam preračunao, oko 16% bi bilo tih albanskih glasova. Za albanske stranke u Makedoniji glasa preko 18% Albanaca. To ću da kažem, to nije argument da se deo teritorije tako odbaci i da ga se odričemo. Da ne govorim o tome da kad pogledate broj glasača u Bosni i Hercegovini, gotovo 40% ili 38% glasova u Bosni i Hercegovini su glasovi Srba, Srbi su glasali, tako da oni čine gotovo 60%, ne kažem stanovništva, nego gotovo 60% glasačkog biračkog tela, znači realnog biračkog tela u Bosni i Hercegovini. Zašto niko u Sarajevu ne zaključi da onda Sarajevo ne može funkcionalno da drži i da kontroliše Republiku Srpsku i najbolje da je se odrekne? Zašto to kažem? Zato što direktno i indirektno, kroz ovakve demografije, kroz ovakve statistike, koje mogu biti tačne ili ne moraju, provejava isti light motiv, ili vrlo sličan light motiv, Kosovo i Metohija su problem, Kosovo i Metohija su balast, dajte da se tog problema rešimo jer je to silja. I ja se sa tim ne slažem. Vi to niste tako rekli, ali to kažu neki drugi koji vas inače vrlo zdušno i glasno podržavaju. Ali, i vama, imam utisak, manje smetaju takvi tonovi i takve poruke, nego čak i, evo, najtolerantnije izrečeni poruke i kritike sa ove strane. Niko ne želi nikoga da gura u avanturu ili pogibir. Ali, nije lepo da ako političkog neistomišljenika automatski žigošemo da on hoće da proliva, ne znam, tuđu krv ili bilo što drugo. Toga je takođe bivalo ovde. Dakle, nije reč o tome da treba da ratujemo. Reč je samo o tome da ne činimo ustupaka više nego što moramo. Da ne pogoršavamo situaciju i da ne činimo gorom nego što je bila. A ja se slažem da nije bila dobra. I kažem, ako bude prilike za neku repliku i dijalog, možemo i osvrnuti se na to šta je sve pogrešno urađeno u prethodnom periodu. Ali pogledajmo sada. Nemojmo da budemo u situaciji, a to ponekad liči, i niste biti prvi u tome, to su i prethodne vlasti zaista radile, da uglavnom stalno pričaju o tome šta su prethodnici zabrljali. Pa smo 10 godina zajedno slušali o tome kako je za sve kriv Milošević, sećate se tamo 2000. godina, ništa ne valja, sad slušamo su za sve krivi žuti, DOS i slično. To zaista podseća na situaciju sa onim majstorom, onim vodoinstalaterom koji dođe i svaki put kaže, on ništa ne valja, ovi su prethodnici sve zabrljali, ja sad ne znam šta da radim. Dakle, ja se slažem da je potreban konsenzus. Konsenzus zahteva dijalog. Dijalog zahteva otvoreno sučeljavanje mišljenja, a ne jeftino sakupljanje političkih poena. Meni je bilo vjerojatno bolje da nisam došao
ili da sam došao i počeo da vas grdim ili bacam cipele ili nešto drugo. Ali, ja stvarno hoću u najboljoj volji da čujem šta je taj kompromis, i to sam došao da vas pitam, šta je taj kompromis na koji smo spremni? Ne u smislu detalja plana. I kažete, pa nećemo da odajemo tajne. Pa nećemo da odajemo tajne, ali možemo reći šta nam je crvena linija. Ja ovde pred sobom imam poslednji zvanični dokument koji je ova Skupština usvojila i koji onda znači još uvek važeći, to je rezolucija iz januara 2013. godine koju je ova skupštinska većina usvojila, mada je bio drugi saziv, u kojoj jasno i glasno piše, i to je jedina platforma koja postoji za ove pregovore i razgovore koji se vode u Briselu, bar se nadam, da svako rešenje pitanja o privremenom, prelaznom ili konačnom statusu Kosova i Metohije mora da bude u skladu sa Ustavom Republike Srbije i rezolucijom Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija 1264. To nije neki fakultativni dokument i fraza, to je obavezujući dokument ove skupštine. Znači, rezolucija iz januara, mislim, 9. ili 11. 2013. godine. Moje pitanje vama glasi, da li je ta rezolucija još uvek na snazi? Da li ćemo mi glasati možda danas o nečem drugom? Ja čak ne znam da li će biti glasanje, da li je predviđeno neko glasanje u vezi sa ovim današnjom sednicom i ovim vašim izveštajem. Dakle, da li i dalje stojite iza ovoga? Da li država Srbija, da li vlada Srbije stoji iza toga da svako rešenje u vezi sa Kosovom i Metohijom mora da bude u skladu sa Ustavom Republike Srbije i rezolucijom Saveta bezbednosti 1264? Neko će reći, možda ne vi, a možda i hoćete, ali neki sigurno će reći, pa to je neozbiljno, pa to je neodgovorno, pa to je slovo na papiru. Nije tako. Ja bih rekao, to treba da bude naša crvena linija, ili bar naša platforma i polazište. Ovako, mi, neodgovorno i fakultativno nudeći neke kompromise, zapravo spuštamo cenu i snižavamo i kvarimo svoje onako najdobre pozicije u vezi sa Kosovom i Metohijom. Pomalo podsjećamo nekoga ko prodaje ili nešto pregovara oko nekog posla, pa onda kaže, ovo moje ništa ne vredi, ja na Kosovu nemam ni metar, mi nemam ni metar Srbije na Kosovu, a ti sad daj nešto ako ćeš da daš, pa naravno da ti neće, to je da nam neće dati ništa. Dakle, plašim se da čak i da je to sa dobrom voljom, da se demonstrira tolerancija i spremnost na kompromis, da to nije dobra platforma i dobar model, u osnovu vidi se ne daje rezultate, niti je međunarodna zajednica impresionirana, niti Albanci, ne da nisu spremni na kompromis, nego su sve brutalniji. Da li se osjećate odgovornim, završavam, pošto mi vreme beži, a htio sam sačuvam barem još jedan minut za kraj, da li se osjećate odgovornim za neuspeh priče oko briselskog sporazuma, uključujući i neispunjavanje prvih šest tačaka koji se tiču zajednice srpskih opština, što jeste skandal sa njihove strane, ali možda treba onda reagovati blagovremeno na to neispunjavanje njihovih obaveza. I zaista da završim, često se predstavlja Kosovo i Metohija kao neki balans, teg i omča oko vrata. Ja bih upravo suprotno rekao, pozivajući na misli jednog pametnog čoveka, da je Kosovo zapravo nas čuva, ne čuvamo mi Kosovo, Kosovo čuva nas. Kosovo zapravo čuva Srbiju od daljeg paranja čarape. Jer ako ste slušali Valentina Incka, što je rekao posle posete Vašingtonu, Valentin Incko, visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini, rekao, kad se završi Kosovo, prelazimo na Bosnu i Hercegovinu i sređivanje stanja tamo. Možda i zbog toga, gospodine Vučiću, nije loše, možda zbog toga nije loše da malo opreznije žurimo u rešavanje i ovog problema. Nije to zamrznuti konflikt, nego samo poziv predaje da se ne predajemo napred i ne odričemo onoga što još uvek držimo i možemo držati. Hvala. Hvala. Izvolite. Ne mogu da... Pre svega nisam odgovarao gospodinu Stošiću, nisam odgovarao gospodinu Mijatoviću, pa ću iskoristiti priliku nekoliko napomena, nekoliko reči. Dragi gospodine Stošiću, veoma sam srećan što vidim koliko volite naše Kosovo i Metohiju, koliko dobro poznajete naša sela. Želim da vas obavestim, umeđu vremenu sam proverio sve detalje.
od onih 40.000 o kojima ste govorili o centralnom Kosovu, govoreći o Kosovu polju u kojem više nemamo ni jednog Srbina, ili svega nekoliko Srba koji ne žive tamo nego odu pa se vrate, i Bresje u kojem je ostalo nekoliko desetina Srba, a ne nekoliko hiljada koliko smo imali nekada, na tom području gde ste rekli da je 40.000, sada je 17.300 Srba. Dakle, više nego dvostruko manje. I ovih 17.300 uzmite sa rezervom da bi to danas moglo da bude negde oko 16.000 i nešto. U pravu ste za sve što rade oko Novog Brda. U Novom Brdu je posebna akcija njihove tajne službe, naročito vezana za mesto Gornje Kusce, gde su pronašli najveći broj pripadnika, ljudi koji su se pridruživali njihovoj vojsci, albanskoj vojsci, gde su to plaćali posebno 700 evra, želeći da im time garantuje sigurnost, a u stvari su samo želeli da razbiju jednu srpsku opštinu koja je veoma važan spoj između centralnog Kosova i Kosovskog Pomoravlja, kao što znate. Veoma sam srećan zbog vaše konstatacije za vezane za veterane i hvala vam što ste to primetili. Drago mi je da imamo drugačiji odnos od mnogih drugih prema onima koji su bili spremni da žrtvuju svoj život i koji su se borali za našu zemlju. Gospodine Mijatoviću, pažljivo sam slušao što ste govorili i samo vama hoću da kažem, a posle ću odgovoriti gospodinu Vukadinoviću na sve priče o spuštanju cena. Neće ni Albanci ni Amerikanci više da čuju bilo šta bez priznanja. Samo da to imate u vidu. Evropljani ćute, oni ne govore ništa, ali vam ja kažem šta nam kažu i zato i jesam u Narodnoj skupštini da vam direktno kažem šta je to što nam kažu Amerikanci i šta je to što traže Albanci. Tačno je da je ekonomski uticaj nekada mnogo važniji nego politički, ali takođe po pitanju imovine koju ste pomenuli, mi smo, čini mi se, 100 puta pokušali da to nametnemo kao ključnu temu u Briselskom sporazumu. Nikada to nisu želeli i nismo imali partnera ni na evropskoj strani, ni u albanskoj strani. Evo kaže general Vladisavljević, bukvalno svaki put, odnosno svih 188 puta. Dakle, ja imam sreću da u ovim razgovorima sam okružen našim generalima, našim oficirima koji su vrlo pedantni po tom pitanju, pa oni te detalje znaju i bolje nego ja. Dakle, nismo mi ti koji uvek možemo da govorimo o tome i da namećemo svoje teme, iako ne moram da vam govorim i dovoljno vam je jasno koliko se žestoko borimo. Čini mi se svakom racionalnom, razumnom i korektnom čoveku. Vi ste, gospodine Vukadinoviću, počeli pričom o neophodnoj toleranciji, o tome kako je dobro biti tolerantan. Vi ste 20 minuta govorili i neću da ulazim uopšte u političke priče koji poslanički klub predstavljate, je li taj poslanički klub bio na izborima ili nije, uopšte nije važno. U skladu je sa poslovnikom koji je donela Demokratska stranka i ja to poštujem. I kao što ste videli, niko vas nije prekinuo u tih 20 minuta. Nisam ni jedno slovo progovorio, čini mi se, sa možda jednu reč tražeći materijal ovde, ne želeći da vas ometam u svemu što ste izgovorili. Dobit ćete veoma precizne odgovore. Plašim se da vam se odgovori neće dopasti, posebno za upade ROSU na sever pre Briselskog sporazuma, jer ću vam navesti tačne detalje i tačne podatke, ali to govori da se, nažalost, informišete na pogrešan način, da dezinformišete javnost neretko i da to ne radite slučajno. Već da to radite sa političkom namerom, a ta politička namera nije nimalo naivna. Upravo zato se i pogoršavao položaj Srba i upravo zato nam nije bilo omogućeno da se borimo za interese Srba na najbolji mogući način. Ne morate meni da donosite ustavni Miroslavljevo evanđelje. Mogu da vas pitam šta piše o Miroslavljevom evanđelju, pojma nemate. Kao ni svi ti koji mi pominju Miroslavljevo evanđelje svaki dan. Ne znaju ni iz kog veka je taj dokument. Ne znaju ni iz kog veka je dokument, niti šta predstavlja, niti bilo šta slično. Što se tiče Ustava Republike Srbije, učestvovao sam aktivno i pomagao vama, gospodine Vukadinoviću, kao istaknutom aktivisti u to vreme režima Vojislava Koštunice, da taj ustav bude donet. Dakle, 2006. godine kao
deo jedne druge političke stranke. Pretpostavljam da bez te stranke teško da bi se taj ustav doneo. Ali smo tim ustavom 2006. godine, čini mi se, obavezali državu da poštuje ustav. I 2006. kada smo doneli taj ustav, računali smo da niko nema pravo da proglasi protivpravno odcepljenje dela teritorije naše zemlje i da će država da zaštiti ustav. A 2008. godine nama Kosovo proglašava nezavisnost od dela teritorije Republike Srbije, dakle protivpravno nam otimaju 10.887 kvadratnih kilometara, a vi ćutite i držite molebane. A ustav vam služi za to da ga meni danas pokazujete 11 godina pošto su oni svoj posao završili. Nije to sve. Kažete, atmosfera nije dobra u Skupštini. Kao što vidite, vi ste, gospodine Vukadinoviću, na veš način, umete to, govorili u izdaji. Ja vas nisam optužio za to. Ni jednu sličnu reč nisam rekao za bilo koga od vas. Ni za vas, ni za mnoge druge. A verujte mi, imao bih mnogo više prava. Ne pada mi na pamet. Trudim se da poštujem tuđe mišljenje, da razumem drugačije političke stavove i da se na tolerantan način odnosim. To što ja ne popuštam i to što se borim, to govori nešto drugo, a ne da nema tolerancije. Ja sam došao ovde da čujem ne jedan put, već sam to desetinama puta slušao, ne vas, nego sve vas. I desetinama puta ste imali mogućnost da izgovarate šta god ste hteli. Pa juče su me vaši koalicioni partneri, oni s kojima ste valjda bili na listi, dočekivali ovde, jurili za mnom, valjda hoće da me tuku. Valjda hoće da me tuku. Na stranu što ne moram da vam govorim, to dobro znate da to ne mogu, ali nije to važno. Govorim vam o njihovoj nameri. Ja vas pitam, a gde je to i kad bilo? Kad već govorite o toj atmosferi. Nikada ovde ima ljudi, nas koji smo po 25 godina pamtimo parlament. Pa kad je Veroljube to bilo? Pa bilo je da se posvađaju poslanici ovako u parlamentu, pa i da se potuku. Ali da neko ne da nekome da uđe u parlament, to se nikada nije desilo u istoriji srpskog parlamentarizma. To najgore vreme fašističke tradicije iz 30. godina prošlog veka se nije dešavalo. To se nikada u Srbiji nije dešavalo. I nemojte da žmurite, nemojte da se pravite da ste vi neko ko je uvređen, kad vi sve vreme nazivate ljude lažovčinama, izdajnicima i koristite najgore moguće termine. Sve vreme to radite i tu vrstu zamene teza pravite. Pa nisam ja juče sprečavao ovde i jurio da tučem Boška Obradovića, nego on svakog od nas. A onda posle toga se žale kad im se neko suprotstavi, ako to nisam bio ja i niko od naših. Mi smo se sklanjali, vidimo, čovjek je mnogo jak, mnogo je snažan, bolje da se sklonimo. Ali neki drugi nisu. A onda počinju da plaču i da kukaju na sve strane. Pa čekajte ljudi, jeste vi, ljudi, gde to ima? Je li to ta tolerancija o kojoj govorite? To da okružite predsjedništvo i kažete ne damo mu da izađe. Ko ste vi da mi ne date da izađem? Šta ste vi da mi ne date da izađem? Ko ste vi da blokirate gradonačelnika, zamenika gradonačelnika, bilo koga? Ko ste vi da čupate znakove u ovoj zemlji? Ko ste vi da to radite, da razarate imovinu ove zemlje i ovih građana? Ko vam je dao to pravo? E da se vratimo, samo malo pažnje, molim vas. Kažete, rekli ste briselski sporazum izdaja, vratit ćemo se na briselski sporazum. Kažete, zadovoljan sam Stevanovićevim izlaganjem. Ja ne znam ni iz koje stranke, ni iz koje poslaničke grupe. Bio sam vrlo nezadovoljan tim izlaganjem. Vidite koliko ne poznajete ni mene, ni politiku. Pa zato što sam odmah prepoznao da bi mogli da uzmu 0,5% ili 1% glasova na pametan način. A ja se u politici borim da mi imamo više, a da vi imate manje. I to mi, kao što vidite, u borbi sa vama ide veoma dobro, rekao bih s vremena na vreme i odlično. I tako će i da se nastavi. A ovde sam video delimičnu opasnost i zato sam reagovao. Što se tiče priče o tome da Rosu nije mogao na sever, čuli ste to 3 puta ponovljeno, kaže gospodin Vukadinović, citiram, Rosu i pored svega toga lošeg do briselskog sporazuma nije mogao na sever da upada svako malo. A vi znate da sad Rosu upada na sever
Zato što mi istog sekunda reagujemo, istog sekunda tražimo povlačenje Rosvo, jer imamo pravni osnov za to. A sad ćete da vidite detalje i da vidite kakvu je neistinu izneo gospodin Vukadinović. Naime, 26. jul 2011. godine, 26. jul 2011. godine, to je, ko bio na vlasti? Vi ste bili na vlasti, ovi vaši, da. Dakle, DOS na vlasti 26. jula 2011. godine. Specijalne policijske jedinice ROSU upadaju na sever Kosova sa 19 motornih vozila. Idu da ostvare punu kontrolu nad prelazima Jarinje i Brnjak i da nakon toga obezbede da se na njima pojave i vrše funkcije carinski granični organi takozvane Republike Kosovo. Tokom upada ROSU na sever, dolazi do pogibije jednog pripadnika ove jedinice u selu Zupče kod Zubinog potoka. Pa ne razumem, šta mi sad govorite? Znači, kažete, rekli ste da ROSU nije mogao na sever, a sad vidimo da je ROSU upao na sever sa 19 motorizovanih vozila. Spašavali su ih navrat na nas. Pa jel oni nisu mogli da dođu ili su ih spašavali navrat na nos? E, moj Vukadinoviću, gospodine Vukadinoviću, kakve su to prazne čaršijske i kafanske priče? To ćete sutra da kažete da su njihova četvorica danas ranjena. Zli Srbi su ih ranili. Pa ćete da pričate o tome kako zbog toga nisu mogli. Mi smo prvi put briselskim sporazumom dobili pravni osnov da tražimo da ROSU i naoružane jedinice Albanaca ne budu na severu. Oni se pokrivaju time da to nije vojna operacija. Ranije su mogli da dovedu koga god hoće. Sad imamo pravni okvir po kojem to ne mogu i zbog čega možemo da tražimo njihovo sklanjanje. A evo vam, ja sam vam doneo da vidite taj sporazum iz 2011. godine na osnovu kojeg je ROSU upao da zaštiti. Ovde vidite, ovde vam je direktno, molim i da kamera pokaže. To je bio vaš odgovor, dakle, posle toga, posle upada ROSU-a, mi smo omogućili formiranje graničnih prelaza Jarinje i Brnjak sa parafom Borka Stefanovića na svakoj stranici ovde. Pogledajte, Borko Stefanović, Borko Stefanović, Borko Stefanović, Borko Stefanović, a u tački 2 kaže, ili ima na srpskom, moram da čitam na engleskom, dobro. Radeći u dobroj veri, stranke su se dogovorile da uspostave početak rada zajedničkog, integrisanog, graničnog upravljanja i graničnih prelaza Jarinje-Rudnica, Tabavije-Brnjak, Bela zemlja-Končulj, Merdare-Mutivode i Depče-Mučibaba. 2011. godina, samo da svi građani Srbije to vide i da svima bude jasno. I to upravo posle upada ROSU. Dakle, gospodine Vukadinoviću, nažalost, ne želim da verujem da namerno niste govorili istinu, želim da verujem da ste zaboravili na ove stvari koje nisu baš detalji, ali verujem da ste zaboravili to 2011. ili 13. i nije tako daleko. Vidite, izjavili ste nešto što me ne samo zabolelo, već, rekao bih, zabolelo svakog Srbina na Kosovu i Metohiji. Pa vi ste rekli da smo mi danas mnogo nemoćniji nego što smo bili 2004. 2008. sve do 2012. godine. Pa 2004. su nam spalili 29 hramova. Lomili krstove na srpskim manastirima i crkvama. Ubijali desetine ljudi. Progonili hiljade naših porodica. A moćna država je uradila šta? Nisu ni šetali. Rešili su da im se osvete tako što će zapale džamije u Beogradu. Pa su se onda setili da jedni drugi optužuju ko je kriv za zapaljenu džamiju, a Srbe na Kosovu su istog trenutka zaboravili. I gde se ta moć države pokazala? A ta moć države i odbrana Ustava, pošto vi zaboravite da postoje ljudi koji znaju sve detalje srpske politike, pošto smo Ustav doneli 2006. godine,
pre i donet je da bi se sprečilo protivpravno ocepljenje dela naše teritorije. Pa o tome smo razgovarali, gospodine Vukadinoviću, i vi i ja. I sa Koštunicom i Nikitovićem sam razgovarao o tome. I sa Borisom Tadićem i Miodragom Rakićem. Sa svima njima sam o tome razgovarao. Pa gde nam se izgubio taj ustav? Gde nam se izgubio taj ustav u februaru 2008. godine? Kako ga se ne setismo nigde? Nego se posvađali oko toga ko je slao ljude na američku ambasadu, a ko će da ide u Rumuniju. I ko će više strancima da se dodvori da bi uspešnije vladao. I da budem iskren, Koštunica je bio nešto časniji. A što se Kosova tiče i Metohije, što se Srba tiče, na pamet im nije palo. I šta smo preduzeli mi moćni i snažni tada? Ništa, gospodine Vukadinoviću. Kao što smo posle prvog upada ROSU na sever 2011. godine doneli odluku da im predamo sve granične prelaze. I da ih, što bi deca rekla, brzom brzinom damo na upravljanje Albancima. A posebno ovo što kaže gospodin Rističević, da ne kažem da su pohapšeni svi Srbi i progonjeni na sve moguće načine posle toga, koji su se drznuli da pokušaju da spale objekte na Jarinju i Brnjaku i da sruše granicu između Srba i Srba. Da se ja vratim na ono što je najvažnije. Pogrešili ste i u procentu Srba u Bosni i Hercegovini i procentu onih koji izlaze na izbore. Procenat Srba koji izlaze na izbore je 31,4%, procenat ukupan Srba je 30,7%, to je zbog generacijske razlike, jer Bošnjaci imaju nešto mlađu populaciju nego što imamo mi. Dakle, da znate, to je po poslednjem popisu, ali to morate da pogledate ništa više. To je dobronamerno, samo da to vidite. Što se tiče priče, vi ste nekoliko puta rekli, zamerate mi nešto, ali to nisam ja rekao. Nego je to rekao neko ko se meni sviđa. Otkud vi znate ko se meni sviđa? Šta ste vi postali Baba Vanga da pogađate šta se i ko se meni sviđa? I to slušam, i to inače slušam i od Bakira Izetbegovića. On kaže, ništa Vučić nije rekao protiv Bosne i Hercegovine, ali kad on priča o podeli Kosova, on misli na podelu Bosne. Kako on to zna da ja to mislim, a ja to nikad u životu svom nisam rekao, niti bilo šta. E, našli ste dobar autoritet i dobrog idola. Svi znaju šta je to što ja mislim. Ljudi, ja govorim. I govorim ono što mislim i govorim ono što želim da kažem. A ne vi da mi određujete šta ću ja da govorim. A ne da nagađate šta je to što ja mislim. Ja razumem da ste vi analitičar, ali niste vračar. I kad ste analitičar, onda raspolažete podacima, raspolažete činjenicama i onim što je neko izgovorio ili uradio. A ne da nagađate šta je u mojoj glavi i kakve su moje emocije prema nekome. Ja sam bio zabrinut posle Stevanovićevog govora juče. I to vam sad najozbiljnije kažem. Vrlo zabrinut. Vrlo zabrinut. A mogu da vam dam neke od saveta za neke od sledećih izbora ako budete učestvovali na bilo koji način, to onda uzgleda dodam, do polovine 2012. godine vlada Srbije prihvatila i pečat sa zvaničnom oznakom carina Kosova. A dogovor naravno i dogovor o upravljanju prelaza i jurisdikciju Kosova na tome. Samo da i to imate u vidu. Dakle, to je sve nasleđeno. Što se Briselskog sporazuma tiče, da se vratim na suštinu. Mi smo time spasavali što se spasiti može i spasili srpski narod. Da ništa suštinski nismo izgubili, već da imamo policiju na severu koja se trudi da zaštiti Srbe i koja je od Srba sastavljena, a koju nismo imali u to vreme. Tačno je da ona radi u okviru kosovskog takozvanog legalnog sistema, ali mi nismo imali nikakvu policiju tada, već je ROSU i svi ostali su mogli da vršljaju kako hoće. I to je suštinska razlika. Ono što smo se izborili, to je da budemo poštovani od međunarodne zajednice, da sačuvamo ugled Srbije, da ne mogu da nas okrive za bilo šta, a da suštinski ne izgubimo ništa. I da ne budemo nemoćni onako kako smo bili apsolutno nemoćni u vaše vreme i u vreme vlasti onih koje ste podržavali. A što sam sada, čini mi se, temeljno ispričao. Takođe, oko tog okrivljavanja i stavljanja krivice na bilo koga, ja nisam rekao da su oni ni blizu najkrivljih. Ovaj problem traje 200 godina. Ja sam samo govorio da su oni bili nesposobni i da su se oni tako ponašali, govorim o ovim vašima iz DOS-a.
da su oni tako ponašali zato što su želeli mnogo više vlast i pare nego što ih interesovalo Kosovo. Kod Miloševića je bio drugi problem. Nije to zanimalo Miloševića na takav način. Miloševića je zanimalo nešto sasvim drugo, zašto smatram da je bila pogrešna procena i da je to loše obavljeno. Ali čini mi se da su to istorijski rezultati. Što se tiče drugih rezultata, ko je za šta kriv? Pa čini mi se da u ekonomiji teško da za nešto možemo da budemo krivi ako već nismo mnogo zaslužni. Od autoputeva i pruga koji nisu ni postojali do toga da smo ih ovoliko izgradili, do toga da smo javne finansije uredili, do toga da smo nezaposlenost spustili na pola, do toga da smo javni dug spustili na 50%, dakle, a već 2012. je bio 54%, a morao da se uvećava do 2015. godine zbog svega što nam je ostavljeno, a nije bilo pokriveno realnim finansijskim izvorima i tako dalje. Dakle, ne vidim zašto neko tu može da govori da je neko kriv, osim kada slušate tajkunske priče u kojima će neko da nas vrati u socijalizam i komunizam, ali da samo on bude bogat. Kao onaj koji uzme 500 miliona evra, ali ne da narodu da uzme po 700 evra, jer to je mnogo. A onda kaže, pa što plate nisu 1000 evra? Pa što ti nisi dao plate 1000 evra? Nego si morao da uzmeš 500 miliona evra, a da narod ima 300 evra platu. Ne govorim o vama, nego o ovom vašem kolegi, o ovom vašem šefu. I drugo, da vam nešto kažem, kad već pričate o tome ko koliko popušta, ko koliko popušta i ko spušta cenu, da vam nešto kažem. Mislim da ona vaša zastava, jedan od 5 miliona u Kosovskoj Mitrovici, koju nosi čovek koji kaže da će da glasa za Gondju Čauši, pa onda ne izađe naravno na izbore, da će da glasa za Gondju Čauši svim srcem, samo da ne glasa za Srpsku listu. Ne zato što je ona Albanac, već zato što ona predstavlja da li partiju Kadrija Veselija ili Aljbina Kurtija, sve jedno mi je. Obe se zalažu za veliku Albaniju. Čini mi se da to najbolje govori i o jedan od 5 miliona, i o vašoj politici. Baš mi je drago što sam na tolerantan način mogao da vam odgovorim na sve što ste rekli. Osećam se odgovornim za briselski sporazum, iako ga nisam potpisao. To sam otišao dan pošto je potpisan briselski sporazum da objasnim srpskom narodu i veoma sam ponosan što posle toga smo imali 6 godina mira i da ni na koji način srpski interesi nisu bili ugroženi. A sve nam je bilo uništeno i sve nam je bilo razoreno. Veoma sam odgovoran, a koliko sam odgovoran pokazuje činjenica da sam na predsjedničkim izborima uspeo da dobijem 86% glasova kada su svi vaši predsjednički kandidati na tim izborima učestvovali. I čini mi se da naš narod na Kosovu i Metohiji je to na najbolji mogući način razumeo. Valjda ti ljudi bolje znaju ko se za njih zalaže i ko se za njih bori nego neki drugi ljudi. Ali da se vratim na ono što je od jutros najvažnije. Da se vratim na ono što je od jutros najvažnije. Veoma mi je važno bilo da odgovorim ovo, da ne biste slušali u buduće takve neistine o tome kako ROSU ranije nije upadao i kako je to moguće od briselskog sporazuma. Na saboru sam Srpske crkve ljudi čuo, možete da verujete, to su gluposti koje čitate na društvenim mrežama, u njihovim tabloidima, u tajkunskim medijima. Oni su ubedili da mi ne finansiramo više škole srpske na Kosovu i Metohiji i južno od Ibra. Oni su te ljude u to ubedili. Ti ljudi su počeli u to da veruju. U sve takve neistine su počeli da veruju. I zato je važno da imamo ovako otvorenu i ovako tolerantnu raspravu, bar s naše strane tolerantnu raspravu, da vam ne govorimo da ste izdajnici i sve drugo što vi nama govorite. Ja sa tim nemam problem. Kad vidim ko mi takve stvari govori, znam da sam veliki rodoljub i patriota i odlično to građani razumeju. Da se vratimo na ovo danas, molim vas, samo malo. Da, evo, Ana mi je dostavila oko ENSO-a, recimo, oko energetike, zemlje koje su inače priznale Kosovo, po prvi put su sada glasale za nas u poslednjih godinu dana, dakle i Mađari i Bugari, neću da vam govorim da je i Japan čak se uzdržao kod Interpola i mnoge druge zemlje. Ali dobro, to je već opšte poznato ljudima. Da govorimo o situaciji na Kosovu i Metohiji. Hašim Tači je upravo potvrdio da su uhapsili ruskog državljanina zato što oni hoće da budu heroji Amerike i da se pokažu da oni mogu da rade šta hoće i kako hoće. Sa druge strane, da li je istina ili ne, vidjet ćemo, ali tako potvrđuje predsednik privremenih institucija. Sa druge strane, postoji još nešto što je veoma važno. Oni govore kako je to akcija na celoj teritoriji Kosova. A molim vas, samo saslušajte da vidite kako je to licemerje i kakva je to bezobzirnost. Uhapsiće, Verane, samo me saslušajte.
Uhapsiće 25 lica na severu. Kao što sam rekao, i nisam nikakav prorok, nego sam imao obaveštajnu informaciju još pre 20 dana. Izašao sam javno pokušavši da zaštitim te ljude. Izašao sam javno na državnu televiziju ovde u Beogradu, pozvao sam sve predstavnike Evropske unije i međunarodne zajednice da reaguju na to i da to ne rade. Namerno to nisu uradili. Namerno su čekali da mi kažemo, da ovde govorimo o kompromisu i o miru, ne bili pokušali da izazovu našu ishitrenu i nervoznu reakciju. A naša reakcija biće planirana, biće ozbiljna i biće odgovorna. I nimalo nemoćna, gospodine Vukadinoviću. To je važno da znaju ljudi i ne samo na severu Kosova, gospodine Stošiću, već na celom Kosovu i Metohiji. I želim još nešto da vam kažem. Oni su danas naše Srbe. Da vidite kako su pravili razliku Srbe i Bošnjake, da budem precizan. Vezivali su kao zveri. Bukvalno su ih vezivali kao zveri. A znate kako su uhapšeni ovi Albanci? Dobili ljudi poziv da se jave u stanicu. A naši ljudi su im čak rekli pre 3 dana i pre 2 dana. Ako je ljudi borba protiv korupcije, ako Ramuš Haradinaj vodi veliku borbu protiv korupcije, ma kako vam to zvučalo, nema problema, pošaljite poziv, odazvaće se ljudi. Neće ti ljudi da napuštaju teritoriju Kosova i Metohije, tu žive. Ne, ne. Albanci, vezujte ih kao zveri, kao životinje, da Srbi budu poniženi. A svi Albanci da dobiju lepo poziv. E to je, kako bih vam rekao, to je slika i prilika onih koji su nam se postavljali i kao posrednici u razgovorima i nikakvu odgovornost ne osjećam za to što Evropska unija nije želala, ne da nije sposobna, već nije želala da provede u delo ono za što je bila garant. I kao što vidite, za razliku od onih koje ste podržavali, ja sam i juče smeo u lice pred svim strancima da im kažem šta mislim o njihovom radu. Dnevni red vlade ne dobija američka ambasada kao što ga je dobijala ranije. Ne obaveštavamo ih o našim potezima, već se ponašamo kao suverena i nezavisna zemlja. I da završim. Nalazimo se u teškoj poziciji, veoma teškoj poziciji, sa malo naše krivice danas. Svakako ne isključujem deo naše krivice u prošlosti, ali bih rekao da danas ima mnogo više krivice onih koji su mislili da bacanjem Srbije na kolena mogu da završe neke svoje geopolitičke interese i koji misle da su u tome potpuno uspeli. Da vi znate kako su gluvi telefoni kad je potrebno nešto da se učini za Srbe. A da li možete da verujete kada mi 15 minuta zadržimo nekog od njihovih srpskih slugu na granici ili Albanaca ili bilo koga drugog, pa 50 njih zove istog sekunda. Evo odmah da ih obavestim, pošto neće imati priliku mnogi od njih da me čuju telefonom od raznih tih birokrata na ovaj i onaj način. Menjam telefon i bit će isključen za njih u svakom od sličnih slučajeva. I ono što je takođe važno, Srbi na Kosovu i Metohiji, teški su ovo dane za nas. 25 ljudi su oni uhapsili ne zbog kriminala i korupcije. Naći će jednog, dvoje, troje za to. Oni su to uradili da bi uterali strah u kosti našem narodu na severu Kosova i Metohije. Njihov cilj jedini i njihova želja jedina je da zauzmu sever Kosova, jer oni smatraju da su zauzeli i ovladali svim drugim prostorima na Kosovu i Metohiji. Moja poruka našem narodu je, prvo da im kažem veliko hvala, da kažem veliko hvala naročito junacima u Zubinom Potoku koji su se do zuba naoružanim specijalcima suprotstavljali, goloruki, koji nisu pobegli čak i kada su im ovi pucali iznad glava. Da im kažem da će se o tome govoriti u Srbiji, da njihovo junaštvo neće ostati nezabeleženo, jer to nisu nikakvi kriminalci, već obični građani, a da ne moraju da brinu. Dobro su čuli i juče šta sam rekao, a i danas šta sam rekao. Ponovit ću tu jednu, jedinu, a važnu rečenicu. A vi i oni koji me poznaju znaju jesam li ozbiljan ili ne. Čuvat ćemo mir, čuvat ćemo stabilnost. Budu li nas primorali da zaštitimo Srbe, sve što imam da kažem, za razliku od
mnogo prethodnih decenija, Srbija će pobediti. Hvala.